A danas obeležavamo postojanje čak 140 godina Udruženja novinara Srbije. Na današnji dan, 1881. godine u Beogradu je osnovano Srpsko novinarsko društvo. Kao strukovno udruženje, Srpsko novinarsko društvo jedno je od najstarijih u svetu. U prestonici tadašnje Kraljevine Srbije izlazila su u to vreme 22 lista i časopisa. Predsednik prvog upravnog odbora društva bio je pisac Laza Kostić. Ponosni smo na naše udruženje i naravno čestitamo im ovaj dan. Prve novine na srpskom jeziku izašle su u Beču marta 1791. godine i zvale su se Serbskija povsednevnija novini. Prve novine u Srbiji pojavile su se u Kragujevcu 1834. godine pod nazivom Novine Srpske, a prvi zakon o štampi donet je 1870. godine kada je u Srbiji izlazilo 37 listova. Udruženje novinara Srbije osnovano je 21. decembra 1881. godine u Beogradu, glavnom gradu Kraljevine Srbije, pod nazivom Srpsko novinarsko društvo, jedno je od prvih profesionalnih novinarskih udruženja nastalih u svetu. Samo u Beogradu krajem 1881. godine izlazilo su 22 lista i časopisa. U to vreme u glavnom gradu Srbije bar desetak ljudi je kao osnovno zanimanje imalo pisanje za novine i časopise. Kako novinarstvo u to doba još nije bilo priznato kao profesija, nekolicina beogradskih novinara i urednika počelo da priprema osnivanje novinarskog udruženja. Idejni tvorac bio je Milan St. Marković, urednik časopisa Porota. Nakon pripremnih razgovora i sastanaka 21. decembra 1881. godine održan je zbor novinara na kojem je odlučeno da se formira Srpsko novinarsko društvo. Usvojena su i prva pravila ili štatut koje je izradio Milan St. Marković. Pravilima su definisana tri osnovna cilja udruživanja novinara: da rade na unapređenju srpske publicistike, da se uzajamno potpomažu u slučaju potrebe, da štite ugled i interese publicistike. Do uspostavljanja društva sve poslove su vodili Milan St. Marković i Vladan Đorđević, koji su zapravo sa potpisnicima pravila bili i prva privremena uprava Srpskog novinarskog društva. Osnivačka sednica Srpskog novinarskog društva održana je 20. decembra 1882. godine, a za prvog predsednika izabran je dr. Laza Kostić, urednik opozicionog liberalnog lista Srpska nezavisnost. Društvo je redovno zasedalo i bavilo se zadacima utvrđenim na osnivačkoj sednici sve do Timočke bune i tajnog odlaska doktora Laze Kostića iz Srbije 1883. godine. Pod predsedništvom Milana St. Markovića novembra 1891. u gostionici Imperijal održan je zbor beogradskih novinara na kome je odlučeno da se obnovi rad Srpskog novinarskog društva koje će dalje nositi naziv Srpsko novinarsko udruženje. Predsednik udruženja Pera Todorović i sekretar Žika Protić podneli su 15. oktobra izveštaj o pisanju štampe o atentatu na Nikole Pašića. Zaključeno je da atentata nije bilo. Godine 1921. osnovano je Beogradsko novinarsko društvo, a 1929. menja naziv u novinarsko udruženje u Beogradu, da bi konačno 1945. nastalo i Udruženje novinara Srbije, najstarija novinarska organizacija u zemlji koja postoji i danas. Udruženje novinara Srbije osnovano je 21. decembra 1881. godine u Beogradu pod imenom Srpsko novinarsko društvo. Danas ovo udruženje slavi čak 140 godina postojanja. Gost televizije Koreni je Slobodan Ćirić, potpredsednik Udruženja novinara Srbije. Dobar dan i hvala vam što ste se odazvali danas našem pozivu. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Prvo da vam čestitam, ovo je zaista velika stvar, 140 godina postojanja udruženja. Vi ste u novinarstvu 25 godina, pa evo za početak da vas pitam koliko se zapravo novinarstvo promenilo u odnosu na neka davna vremena. Da, hvala vam na čestitkama na ovom jubileju. Samo želim da dodam da je Udruženje novinara Srbije inače jedna od najstarijih profesionalnih organizacija novinara u svetu. I to je jako važan podatak koji vredi znati i pomenuti. Što se tiče suštine novinarske profesije, onog našeg traganja za istinom, traganja za onim što je od interesa za javnost, tu se ništa promenilo nije sve ove godine i nadam se da se ni u buduće neće menjati suština našeg posla da tragamo za istinom.
Sve ostalo, nažalost, se promenilo. Promenila se država, promenili su se razni sistemi, ekonomski promenili su se političari, razne vlasti, 300 čuda se izmenjalo, a i sami novinari, njihov status, nažalost, je otišao poprilično nizbrdo. Ekonomski položaj novinara u Srbiji je danas jako loš, generalno gledano. Novinari rade za bedne plate, izuzimajući naravno neke među njima, neke novinarske zvezde i zvezdice koje sigurno zarađuju mnogo više i izuzimajući opet neke ljude koje ja lično ne bih se usudio ni da nazovem novinarima, pre bih rekao da su društveno-politički radnici jer obavljaju neke poslove, uglavnom prljave poslove za razne grupacije, počev od vlasti preko političkih stranaka do raznih interesnih grupa i tako dalje. Dakle, ali ono što je u globalu gledano, činjenica je da je ekonomski položaj novinara prilično loš i da se tu mnogo mora raditi na popravljanju tog položaja. Udruženje novinara Srbije ulaže maksimalne napore, ne uspevamo uvek, radimo tu i sa uspehom i bez njega, ali eto, to nam je jedan od važnih poslova, važnih zadataka koje imamo da bismo sačuvali novinarsku profesiju. Šta možemo da kažemo kada je izveštavanje u pitanju objektivnosti, iznošenju pravih informacija u etar, što se kaže? Tu je situacija u Srbiji poslednjih godina postepeno sve gora i gora. Zbog toga što kao da živimo u nekim paralelnim svetovima, u nekim paralelnim stvarnostima, kao da jedni novinari vide jedno, a drugi drugo. Istina je naš posao i od toga se ne može pobeći. Ma koliko neko pokušavao da činjenice menja i da prikazuje stvarnost onakvom kakva ona nije. Naša profesija je izložena strahovitim pritiscima sa svih strana, od političkih preko ekonomskih do nekih najnovijih, rekao bih, pritisaka koji su evo poslali nekakav srpski specijalitet izgleda. To su pritisci koje kolege, novinari upućuju prema drugim, vrše prema drugim kolegama, svojim kolegama novinarima, što je za ovu profesiju po meni nedopustivo, ali nažalost deo je naše stvarnosti i ni tu situacija nije ni malo dobra. Permanentno možete pratiti svakodnevno Udruženje novinara Srbije, to čak i vodi preciznu evidenciju. Vi ste u ovoj godini imali preko 100 registrovanih, dakle registrovanih, prijavljenih različitih vrsta pritisaka, napada, pretnji, ugrožavanja novinara. Govorim samo o onome šta je izvesno prijavljeno i o čemu je javnost saznala. Toga ima mnogo više mimo ovih svetlosti, ovih reflektora. Na raznim stranama novinari su izloženi strahovitim pritiscima, pogotovo što je njihov ekonomski položaj jako loš, plate su im niske i onda naravno pod različitim pritiscima dolazi i u različite vrste iskušenja koji vode ka nekoj autocenzuri ili jednostavno menjanju stavova i služenju za potrebe nekih drugih koji rade mimo istine i onoga što je naš posao. Tako da s te strane nije nimalo jednostavna situacija i mislim da se pogoršava. A pogotovo u Srbiji u ovim vremenima, pa evo i sada da kažem u nekakvim početcima predizborne kampanje, zaočekivati je da će pritisak na novinare biti još više. Veći. Šta znači novinarski kodeks i da li se on uopšte poštuje u našoj zemlji? Novinarski kodeks nije fraza ako kažem da je novinarski kodeks sveto pismo naše profesije. Znate, imate tu za novinarski kodeks vezanu jednu jako važnu činjenicu. Da su se dva najveća i najznačajnija udruženja, Udruženje novinara Srbije i NUNS, Nezavisno udruženje novinara Srbije, povodom novinarskog kodeksa udružili, sjedinili i zajednički ga napravili. To mnogo govori. To mnogo govori, zaista. I kodeks je u stvari brana naše profesije. Kodeks je dokument koji mi kada se bavimo ovim poslom moramo uvek imati u vidu.
Kodeks je dokument koji vam jasno i glasno kaže da ne može neko biti lopov dok nemate pravosnažnu presudu da je on lopov. Kodeks je taj koji vam kaže da ne može u medijima biti govora mržnje. Ne možemo se mi ovako pred kamerama međusobno vređati i koristiti neprikladne reči i tako dalje. I još mnogo, mnogo važnih stvari kodeks govori. Govori o tome kako se moraju zaštititi maloletnici, njihov identitet. I sve to, nažalost, je svakodnevno izloženo kršenju. I nepoštovanju u dobroj meri. Mi se trudimo preko Saveta za štampu, preko REM-a, kad je reč o elektronskim medijima, Saveta za štampu, kad je reč o štampanim medijima, da te stvari ispravljamo, da tražimo da se kodeks novinara poštuje. Nažalost, nije uvek tako, ali evo, udruženja kao što je Udruženje novinara Srbije je tu da uvek javno stane u odbranu tog dokumenta, jer time staje i u odbranu profesije i u odbranu interesa javnosti. Jasno. Koliko je pandemija uticala uopšte na medije? Šta mislite? Pandemija je uticala na društvo u celini. Prema tome, mediji nikako nisu mogli biti nekakva izolovana pojava kada je reč o pandemiji. A ako se osvrnemo samo na Srbiju, znate, tu imamo jednu ovako malo nezgodnu situaciju da ste često bili u prilici da čujete različite informacije od zvaničnika, bilo da se radi recimo o medicinskom delu kriznog štaba, bilo o onom političkom delu kriznog štaba. Pa onda vidite neka njihova razmimoilaženja koja su dosta mogla da doprinesu sluđivanju naroda. Ne samo to, nego su i kod novinara mogli da izazovu različite stavove, različita viđenja, različite interpretacije, što je isto uticalo da ovaj možda nekada ne budu prenesene adekvatno sve informacije koje trebalo preneti. Jedna digresija samo prema nedavnom istraživanju. Građani su tokom pandemije, koja naravno i dalje traje, više verovali društvenim mrežama, Facebook, Instagram, nego pojedinim sajtovima, novinama. Prosto su informacije tražili i dobijali su najpre na društvenim mrežama. Ne isključujem i tu mogućnost, mada moram da priznam da sam lično prilično skeptičan kada je reč o društvenim mrežama i njihovoj misiji, zbog toga što društvenim mrežama nedostaje jedan moment koji je za medije veoma važan, a to je odgovornost. Znate, vi na društvenom mrežu možete postaviti šta hoćete, možete napišiti šta god hoćete i da sad ko vam poveruje, poveruje, ko ne poveruje, ne poveruje. Ali vi putem medija ste u obavezi profesionalnoj da tražite istinu, da proveravate informacije i da saopštavate tačne informacije. Ne radimo mi to uvek, priznajem. Ima ogromne krivice i u novinarima, nekim novinarima. Ali ono što su uzanci profesije, to se mora poštovati. I zbog toga ja uvek apelujem na ljude da informacije, ako ništa, proveravaju makar iz više izvora. Ako čuju nešto putem društvenih mreža, mora biti, ako je to podatak koji zavređuje pažnju javnosti, mora biti da ga i neki medij objavio. Trebalo bi to makar proveriti i na taj način putem nekog medija. I naravno, možda se i uveriti da i mediji, nećete verovati, zamislite, u Srbiji čak mediji i lažu, ima i toga, jel te? Pa makar i to da se uverimo, ali u svakom slučaju mediji koji profesionalno i kvalitetno obavljaju svoj posao sigurno neće propustiti da sve informacije koje su od interesa za javnost prenesu i zbog toga je moja pažnja i moj glavno usmjeravanje upravo prema medijima kao validnom izvoru informacija. Slobodane, koji bi vaš savjet bio za mlade kolege? To i to za kraj da vas pitam. Pa kad bih htio da budem malo maliciozan, možda bi im rekao bežite od ove profesije glavom bez obzira. Nemojte se baviti ovime ni pod razno. Jer su novinari u Srbiji danas u takvoj poziciji da prosto čovjek pita što se bavite tim poslom. Jel vidite šta se sve dešava, zašto to ne napuštate itd. Kažem, kad bih hteo da budem malo zlurad, tako bih rekao, ali nisam, jer ovo je prelepa profesija. Ma šta ko misli o novinarstvu, novinarstvo je
prelepa, poštena, dobra, kvalitetna profesija kojom se treba baviti. Ja bih mladim ljudima preporučio da ukoliko se opredele za ovaj, pod znacima navoda, proklet posao, moraju raščistiti sa nekim ovako predrasudama koje važe kada vi govorite o zaposlenju i tako dalje. Znači, morate raščistiti sa time da radno vreme ne postoji. Novinar je uvek novinar. Nikada ne znate šta će vam se dogoditi i šta će vas naći. Na putu od posla do kuće. Tako je. Da treba objaviti i preneti javnosti. Dakle, morate stalno biti spremni da učite, da saznajete, da čitate do besvesti sve. I knjige, i stripove, i tako dalje. Morate biti spremni da sedite u kafani, da čujete šta narod govori, da čujete kako ljudi razmišljaju. Morate naučiti da postavite pitanje. Morate naučiti da ne budete opširniji od sagovornika, da mu ne solite pamet, nego da čujete njegovo mišljenje. Morate biti kritični prema svemu što je naša stvarnost, ali kad kažem kritični, ne samo u negativnom smislu, nego u tome da se izlože i dobre i loše stvari svake pojave i morate tragati za istinom dok ste živi. To je novinarski posao. Ko želi da to sve ostvari, taj treba da se bavi novinarstvom. Šta da vam kažem, sjajna poruka za kraj ovog razgovora. Još jednom sve čestitke i hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama.